veče, dame i gospodo, hvala što ste došli na kulturno veče u organizaciji Srpsko-marokanskog udruženja pod nazivom Dani Maroka u Beogradu. Assidatu sadat il-kiram, ahlan sahlan bikum, nurahibu bikum jamian, wa nashkurukum ala hudurikum fi hada al-hafl al-thaqafi ayam al-maghrib fi Belgrad, alladhi تنظمه جميع الصداقة الصربية المغربية. Thank you.
Moj deda posebno je dobio zahvalnicu zbog njegove knjige Pred vratima Sahare. Deda moj je zaista voleo Maroko i uvek je celoj porodici sa puno radosti i ljubavi pričao o godinama koje je proveo tamo u radu. Ja bih htjela samo da se zahvalim u ime cele porodice Krivokapić na ovoj zahvalnici koju je uručilo Udruženje srpsko-marokanskog prijateljstva. Moj deda je bio lekar i otišao je tamo kao iz pomoći, proveo je umjesto godinu dana, ostao je tamo 5 godina i puno prijatelja je stekao i za ceo život i to prijateljstvo je trajalo dok je moj deda bio živ. Moj otac je otišao kao tehnička pomoć za ostalim afričkim zemljama 62. godine i ostao je do 67. godine. Zbog školskog sistema ja nisam mogao sa njim da idem, onda sam ja preko raspusta odlazio već od 63. godine i upoznao sam Maroko uzduž i popreko i to je jedina zemlja koju posle Jugoslavije, odnosno Srbije, bolje poznem geografski, a i istorijski i kulturno. Ja sam posle toga bio još 2 puta u Maroku, poslednji put 99. godine. Moja supruga je trenutno ovog momenta u Marakešu, a juče je bila u Kazablanci na nekom kongresu, pošto je lekar, tako da o Maroku, ono što je moj otac napisao, zemlja koju volim, onda stvarno je to preneto i na mene i kad god budem u prilici, sad je već to pitanje financija, ja povremeno ću ići u Maroku. ماذا يعني لك هذا الفيلم وما الفرق ما بين المغرب قبل والحاضر المغرب الحاضر بالنسبة لهذا الفيلم يعني الفيلم درناه دارته الجمعية ديال الصربية الصداقة الصربية الصداقة الصربية المغربية فعلا هذا الفيلم يعني لنا كثير لأن احتفلنا بواحد الحدث اللي هو خالد والمغرب يعني مر عبر مراحل والآن الحمد لله يعني في تطور و يعني لا جلالة الملك ولا الحكومة مصرين أن تكون التنمية متواصلة في الأقاليم ليست فقط الأقاليم الجنوبية ولكن جميع الأقاليم المغربية. Srpsko-marokansko prijateljstvo, udruženje koje radi na kultura Maroko, koje radi na sve tradicija Maroko, hrana i danas imali smo jedne prilike da proslavimo 44 godina Zelena marša, to je nacionalni dan, bilo je jedan modna redija koju smo držali po drugi put, nacionalna nošnja i srpski narodna nošnja, ko ljudi stvarno bilo u duševini i nadam se da imat ćemo još prilika da pokazimo naša kultura. Ene žiči Belgrad, što je osoba zijela djecka Belgrad, herba Arbija. اسمي رشيد بخوش رئيس المؤسسة الدولية لمغاربة العالم وشؤون الهجرة بهولندا جيت اليوم باش نحتفلوا بالذكرى 44 للمسيرة الخضراء بدعوة رسمية من السيدة الشعبية اللي هي رئيسة ديال جمعية الصداقة المغربية الصربية واليوم احنا فرحانين اللي عملنا هذا الاحتفال هذا اللي هو احتفال تاريخي مع الشعب الصربي هنا ببلغراد. Zeleni marš, slavni zeleni marš, to je jedan događaj koji je vrlo značajan u marokanskoj istoriji, zato što Maroko, kao što znate, on je bio pod francuskom protektoratom, ali također pod Španijom. Kad je izašla Francuska iz centralnog dela Maroka i Španije sa severa, južni deo, tako zvana, mislim ako južni Sahara, je bila još dalje pod Špancima. I 75. godine, pošto Španija malo se na koga je nije baš htjela mirnim putom da izlazi iz tih marokanskih krajeva, kralj Hasan II. Pokojni je organizovao tzv. Zeleni marš. Zašto zeleni marš? Zato što je ovaj miroljubiv. I on je poslao njegov govor, prosto jednostavno 250.000 ljudi, odjednom su hteli, malo ne 500.000, trebalo samo jedno 250. Šta su oni uzeli? Išli samo mirnim putem, nosili su zelenu knjigu, to je Koran, to je zelena knjiga,
zbog toga zove ovaj zeleni marš. Stigli su do granice tih južnih naših krajeva i tada Španija popustila i tada je potpisan dogovor između Maroka i Španije kojim ona je napustila te južne krajeve, tako zvane, što oni zovu ljudi Zapadna Sahara, to je Marokanska Sahara. I tim povodom mi svake godine, to je jedan nacionalni praznik, svake godine ga slavimo. Naše udruženje Srpsko-Marokansko društvo ove godine je odlučilo također da slavi tu godišnicu i to će biti jedan sastavni deo programa naših aktivnosti ovdje u Srbiji. Kako bi, kao što sam rekao, da naša djeca koji su tu se upoznaju sa tim činjenicama, a drugo da naši prijatelji ovdje u Srbiji također oni imaju probleme sa tim integritetom, sa teritorijalnim integritetom, da vidi kako je Maroko povratio svoju južnu pokrajinu. I zato, znači, 44. godišnica zemlje naša, stavno za zemlje naša.